Velika prolećna i letnja spremanja su vreme kada shvatimo da su nam mnoge stvari u kući višak. Ponekad te stvari mogu biti štetne i po nas i po okolinu. Zašto je važno skloniti ih u skladu sa ekostandardima? Ovog jutra pričamo sa Zoranom Nikolić iz SET reciklaže. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Hvala. Hajde najpre da krenemo od toga šta je elektronski i električni otpad i kako to da jedan uređaj koji smo do juče koristili u domaćinstvu odjednom postaje opasan za nas. Naravno, elektronski i električni otpad jesu svi uređaji koji su za svoj rad koristili električnu energiju ili baterije. U osnovi u kući šta god koristi naponski kabel, ako vidite, to će jednog dana postati elektronski otpad. Dok uređaji funkcionišu, znači bela tehnika, televizori, kompjuterska IT oprema, pa čak i ovde u studiju sve ovo što koristi napon, će jednog dana, kada ne bude više služilo svojoj nameni, postati elektronski otpad. Znači, dok uređaje koristimo, dok su u normalnom funkcionisanju, sa njime sve u redu, oni su elektronski proizvod ili uređaj. Kada ih odbacimo, onda postoji elektronski otpad. A zašto? Zato što je svaki elektronski uređaj sastavljen iz mnogo materijala, iz mnogo komponenti. Većina od tih komponenti su veoma opasne. Živa, olovo, kadmijum, tako dalje. Ako se taj uređaj bukvalno baci, izmišlja sa komunalnim otpadom, ošteti, dođe u vodotokove, izađe u atmosferu neke od tih komponenti, one su izuzetno opasne i za zdravlje ljudi i za zaštitu životne sredine. I zato je elektronski i električni otpad pripada grupi opasnog otpada i sa njim treba postupati na zakonom propisan način. A koji je u stvari to način? Reciklaža. Pre svega reciklaža. Reciklaža u osnovi